е да се седам с този опрос и както знаете, за това ще сте и ушли в наш проект и на тази начин добили ОСО. Я съм го говорила и на почетку нашата сатинка и ранее, да е ово яко добро и за установе, в кое сте ушли, и за вас, за установе, за това, що ще нам помочи да подигнемо ниво здравствене защите тамо, где имамо проблем, а за вас, зато што не ćete изгубити контакт с друком, зато што ćete доći до неких нових знания и вештина, истовременно доći до радног стажа, кој ће касније вама, а и нама, помоћи да имамо једну добру базу за упођивање лекара на специализацију. Као што знате, ове године примарна здравствена заштита се определила у складу са општим трендом да се седиште odnosno ravnoteža od kurative po meri prema preventivi, pa je jedan deo našeg projekta unapređenje preventivne zdravstvene zaštite u domu zdravlja Pirot, a drugi je jačanje kapaciteta službe za hitnu medicinsku pomoć, zbog toga što ta služba ima sve više posla, zbog toga što je ona jedina služba takvog tipa u celom ovom našem okrugu, i ja se nadam da ćete kao i do sada, što ste nam pomogli u prethodne dve godine, a tu smo pre svega, što se tiče doma zdravlja, unapredili nivo zdravstvene zaštite u selima, pomogli starim osobama i deci sa posebnim potrebama, da ćete nam pomoći i ove godine i da ćemo na obostrano zadovoljstvo završiti projekat. Želim vam puno uspeha u toku trajanja projekta i želim vam da što pre postanete ravnopravni članovi naših kolektiva. Eto, to bi bilo to. Meni je drago što sam na ovom sastanku, jer obično svi sastanci počinju sa dame i gospodo, a ja ovog puta mogu da kažem koleginice i kolege. Svi smo mi učili, to nam godi da kažemo dragi koleginice i kolege. Za razliku od primarne zdravstvene zaštite, mi smo sekundarni nivo, idemo dalje, tako da je kod nas projekat unapređenja znanja i veština mladih lekara. I kod nas je 10 lekara primljeno na konkursu, rang liste su vam poznate, način bodovanja vam je poznat, nikakva novina nije. Ovo je jedan mali jubilej jer se već treća godina za redom dešavaju takvi projekti. Ideja je, kao što ste već čuli, da ne gubite na vremenu, nego da odmah iz studentskih grupa pređete u zdravstvene ustanove, da nastavite svoju edukaciju i da sve ono što ste naučili pokušate da primenite u praksi, a usput da dobijete i potrebne savete od strane starih iskusnih kolega. Nadam se da ćete pametno iskoristiti vreme u opštoj bolnici Pirotu u toku vašeg boravka. Biće rotiranje, kako mi to stručno službeno kažemo, što znači da će svako od vas biti najmanje po 2 meseca na nekom odeljenju, da biste mogli da nađete sebe u nekim daljim aktivnostima i u nekim svojim planovima.